Festival preduzetništva ima za cilj promovisanje preduzetništva i poslovnih prilika kroz praktične primere i neformalno obrazovanje mladih. Namenjen je mladima koji su zainteresovani za sticanje novih znanja iz oblasti preduzetništva i kreativnih industrije. Program je namenjen mladima upravo zarad razvoja poslovnih veština na jedan modern, inovativan i neformalan način. Program obuhvata široku lepezu raznih tema, takvi će učesnici biti, tako da imamo spektar od tradicionalnih oblika preduzetništva do najmodernijih digitalnih oblika preduzetništva. U okviru projekta mogu da se prijave mladi, to mogu da urade preko našeg sajta kompasfestival.rs. Broj prijava je u ovom trenutku već pri kraju, tako da nakon popunjenja kapaciteta prijave će biti zatvorene. Festival Kompas je zamišljen kao moderna i inovativna manifestacija u trajanju od 5 dana na različitim lokacijama, koje donosi niz aktivnosti od značaja za razvoj preduzetništva kod mladih. U toku 5 dana očekuje nas niz aktivnosti koje su podeljene na dve glavne aktivnosti. Prva aktivnost je konferencija koja nas očekuje 4. i 5. decembra u Knjaževsko-srpskom teatru, a nakon toga u 3 dana, to jest 6. 7. i 8. decembar, rezervisani su za poslovne obuke koje ćemo realizovati u saradnji sa Biznis inovacionim centrom Kragujevac. U okviru festivala bit će održana dvodnevna konferencija koja će se sastojati od panel diskusija, foruma i predavanja sa temama iz oblasti preduzetništva, od digitalnih oblasti, marketinga, IT sektora do tradicionalnih modela. Planirana je i poslovna obuka koja se realizuje u saradnji sa Biznis inovacionim centrom.